Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu sa Men from Banovci. Danas ću vam pokazati kako možete zaraditi dijamante u Hay-Day. Gledajte, prvo vam treba ova aplikacija Upnana, možete ju skinuti na Play Market. Gledajte sada, morate skupiti 15.000 da bi, inače lagano je, i tu gledajte, tu kupujete kartice i tu napišete vaše ime i redeem. Tu dobijate pare i tako to. Gledajte, idete u Get na nas i imate ovdje ponude. Ovako, uđete u prvu ponudu i skinete nešto ovo, budete unutra 30 sekundi i izađete i uđete opet u Upnana i dobit ćete 2000 nana za ovaj browser. Evo ovako, gledajte sad. Ovako, kad skupite 15.000 tu ćete moći upisati jedan kod, mislim koji god kod hoćete. Ako hoćete možete upisati ovaj moj. Evo, kada ga upišete vi ćete dobiti 2500, dobit ću ja 2500, tako da, ali prvo morate skupiti 15.000. Evo ovako, to je bilo to, doviđenja.